Šta sad imamo? Ulema, u strahu za muslimane, političari, razni društveno uticajni muslimani. Na svakoj konferenciji mi osuđujemo terorizam, mi se distanciramo. Ja sam rekao, izvinite, ja se uopće ne distanciram. Ja uopće neću da osuđujem terorizam. Ma ne tiče me se terorizam. Šta ima veze sa mnom terorizam? Zašto bi se ja ograđivao terorizam? Izvinite, molim vas. Ja tražim od zapadnih medija da mi se izvinu zato što vezuju islam i terorizam. Ja ne pristajem na ovaj odnos. Ja neću pristati nikada. Za mene je uvreda kad neko kaže islamski terorizam. Ne postoji islamski terorizam. To isto kao da kažeš islamski kriminal. To isto kao da kažeš islamski zločin. Alo, ne postoji islamski zločin, čovjek. Postoji zločin. Pravi musliman neće napraviti zločin. Ako učini neki musliman, izvinite, to je njegov zločin. Breivik ubije na stotine ljudi u Švedskoj. Evo nastavlja, ponosi se time. I to nije ni kršćanski, ni protestantski, ni nikakav drugi terorizam. Nego je to, eto, taj nesretni Breivik napravi, ubio toliko ljudi i tako dalje. Dakle, tu nepravdu neću da prihvatim. Neću tu fleku na islam da prihvatim. I ne pada mi na pamet da se kompleksom niže vrijednosti i da se ispravdavam. Izvinite, gospodo, vi što zakuhavate s teroristima, raskuhavajte. I raščistite šta vam je terorizam, šta vam je nafta, šta vam je geopolitika, šta vam je obračun sa Zapadom, šta vam je sa Istokom, šta vam je diktatura, šta vam je hipokrizija. Ali ja ne dam da mi se vjera fleka na taj način.